Jel odmah krećemo? Da. A, dobro. Evo mi. Kako je Tanja rekao? To ništa izobraćen. Eno pustio da se kaže se preko malo. Kako god dođe, tako se rekao. Joj, ne znam da se jedan dole sad. Kako ću biti čaj? Sprato su 3, reći. I sad si me sve razumeo, jel da? Izvini, Đorđe. Slobodno. Baš... Thank you.